Pevačica Milica Pavlović u četvrtak je napunila 31 godinu. Na velikoj rođendanskoj proslavi progovorila između ostalog i o ocu. Milica je odrasla sa bakom i dekom nakon razvoda roditelja, a njen otac nije oduševljen ćerkinim izborom profesije. Tata je bio sa maćihom mojom da dočekamo moj rođendan. On je toliko skroman, mi stalno imamo te neke konstruktivne razgovore ili ti svađe, jer on izbegava da koristi što mu je Milica Pavlović ćerka, istakla je. Mi smo tako nekakva porodica, nismo navikli da nam neko otvara vrata, da uz pomoć nečeg imena ostvarujemo nešto. Ukoliko nam neko pomaže, to su ljudi iz ulice, iz sela ili okruženja. Ja mu kažem tako, zašto nisi rekao da si moj otac za neku situaciju, pa mi onda on kaže, čekaj što to mora neko da zna, dodaje Milica. Zašto bi neko meni zbog toga činio stvari, zna da mi kaže. Mi se stalno zbog toga svađamo. Ja mu kažem znam, ali bi olakšao sebi. Mene ljudi u mom gradu poštuju i vole. Samo da si rekao, možda to ne bi bilo tako. Možda ne bi čekao 3 meseca, nego mesec dana. To je prosto neka lepa stvar, ko ti je ćerka. Ne mogu sa njim da izađem na kraj. Stvarno, on jeste ponosan na mene, ali ne voli što sam pevačica, što sam ovo. Želeo bi da imam neki najnormalniji posao. Od 8 ujutru do 3 popodne da radim, recimo, zaključila je Milica. Milica je pričala o iznenađenju koje je priredila maćiha. Iskreno sam se obradovala kada sam vidjela da mi je maćiha donela tortu. Kako je ona to meni pričala, pa šta sve sadrži torta, pa ima jagode, ananas, još su ljudi putovali iz moje ulice, iz mog Bunibrda, da odvoje 2 dana za mene. Ljudi, pa ja sam srećna žena, istakla je Milica.